Savski nasip štiti Novi Beograd od poplava, a ovaj prostor je također i jedno od omiljenih šetališta Beograđana. Međutim, iza idilične slike šetača, rekreativaca i zelenila pored reke, kriju se nimalo ružičaste činjenice. One govore o tome da je Savski nasip ugrožen, da su ugroženi građani i životna sredina. O tome razgovaramo sa arhitektom Sonjom Pavlović. On štiti Novi Beograd od poplava. Zapravo štiti preko 100.000 Novobeograđana od stradanja. On je ugrožen na više načina. Ugrožen je samim tim što nije projektovan da po njemu idu najteža vozila, naročito ne mehanizacija građevinska, mikseri sa betonom, veliki kamioni. Ugrožen je zbog nelegalnih priključaka i prodora cevi za priključenje nelegalno na vodovod kroz nožicu, kroz sam nasip. Tako da mi ne želimo da dođe taj scenario, da dođe do proboja nasipa. To niko ne želi da vidi, jer svi misle da je to zapravo malo voda koja se preliva preko nasipa. Ne, to bi zapravo bio jedan tsunami i ne želimo uopšte da pričamo o tome, koji bi bio fatalan za živote ljudi na Novom Beogradu. Kao što vidite, mi smo kod nasipske rampe. Mi imamo dve ovde nasipske rampe, koje bi trebalo da zabrane prolaz bilo kojim vozilima osim onima kojima je to dozvoljeno, znači službenim vozilima, da voze nasipu. Međutim, vlasnici nelegalnih vikendica su se dosetili i izgradili ovaj obilaznicu, odnosno taj nelegalni put, tu saobraćajnicu koja nigde nije ubeležena kao legalni put, premostivši na taj način ovu rampu, jer pogledajte, ona druga rampa je tamo podignuta, što po zakonu apsolutno ne bi smelo da se desi. Znači, i omogućili su sebi da nesmetano iz dana u dan ugrožavaju taj nasip. Kako je moguće da rampa bude podignuta? Ko treba da vodi računa o tome? Ko treba da kontroliše? Da li i koje vozilo ovde prolazi? Pa ovde je za Savu i za korito reke Save i uopšte za sve vode u Srbiji su nadležne Srbija vode. I uopšte za sve ove objekte koji se nalaze u vodnom zemljištu, odnosno u koritu reke Save i sve što se dešava su nadležne Srbija vode. Oni se zapravo prave ludi i jednostavno nikakvu svoju inspekciju ne dovode na brojne pritužbe građana, aktivista na Savski nasip. Znači, ako bi oni funkcionisali kako treba, mi ne bismo imali ovaj problem. Međutim, to se ne dešava. Očigledno je da su vlasnici tih vikendica ljudi koji su već decenijama bliski vrhu vlasti, da li prethodne, da li sadašnje, za građanina Beograda je sasvim svejedno. Nama je bitno samo to da oni ugrožavaju bezbednost stanovnika ovoga grada. Vidimo velike frekvencije vozila. Evo i u ovom trenutku dok smo snimali, dok snimamo razgovor sa vama, zaista veliki broj vozila prolazi ovde. Kako to komentarišete? Na koji način ta vozila ugrožavaju nasip? Šta se može desiti? Pa oni ga dodatno rastresaju, dodatno ga slabe, jer po projektu on zaista je za pešake, za bicikliste, za rekreativce. I zato kad kažemo omiljeno šetalište Beograđana, to više nije, ne može da bude omiljeno šetanje Beograđana, jer vi ne možete, videli ste od ovolikih vozila, da prođete nesmetano sa decom, ili ako šetate psa, ili ako vozite bicikle, vi ste ugroženi od vozila koja nesmetano idu tim nasipom. Znači, milicija bi trebala da reaguje, oni ne reaguju. Inspekcije bi trebale da reaguju, oni ne reaguju. Ispalo je da niko nije nadležan. To je problem institucija, odnosno u krajnjem slučaju naš problem to ispada, što mi trpimo posljedice tog problema, što se nadležnosti prekrapaju, niko zapravo ne reaguje i vi kad postavite pitanje ili tužbu, niko nije nadležan, a to je mnogo institucija.
Znači, nije samo u pitanju problem što smo mi u vodnom zemljištu, što su ti nelegalni objekti u vodnom zemljištu, u koritu reke Save. Mi imamo tu još jedan dodatni problem, što je tu i izvorište vode Surčinsko polje. Znači, ti nelegalni objekti, njihove septičke jame, direktno ugrožavaju podzemne vode od kojih Beograđani dobijaju vodu za piće. Osim toga, to rastresanje te koje smo videli u koritu reke Save, to što su oni nasipali taj teren koji je od vrlo lošeg materijala sa procednim vodama koje idu u podzemne vode, znači on dodatno ugrožava kvalitet podzemnih voda. I mi apsolutno možemo da kažemo da vlasnici nelegalnih vikendica u saglasnost ove države i ovoga grada uriniraju po našem izvorištu vode za piće. Nalazimo se na jednoj od možda kritičnih tačaka kod Savskog nasipa. O čemu se radi? U čemu je ovde problem? Pa, nalazimo se trenutno u koritu reke Save. To je ovde gde mi se nalazimo, Major korito ili korito za velike vode, koje su zauzeti nelegalnom gradnjom. Znači, tu je u vodnom zemljištu izgrađeno preko 300 vikendica nelegalnih objekata i ova problematika vezano za Savski nasip i nelegalnu gradnju, kao i za splavove, je ilustrativni primer da država Srbija ne funkcioniše, da je suspendovana. Suspendovane su institucije, suspendovani su zakoni i došlo se do toga da pojedinci, bliski vrhu vlasti, mogu da izgrade svoje nelegalne objekte i da za to apsolutno niko ne snosi odgovornost. Koji su zakoni tu suspendovani? Suspendovani su zakon o vodama, jer mi se nalazimo u koritu reke Save, gde ne bi smeli da se grade nikakvi objekti legalno, osim objekata u funkciji vodoprivrede. Znači, suspendovan je zakon o planiranju i izgradnji, suspendovan je zakon o legalizaciji, jer da postoji taj zakon, ovi vlasnici ovih vikendica koji su podneli zahteve za legalizaciju trebali bi da budu odbijeni. Zašto to niko nije uradio u Sekretarijatu za urbanizam? To je veliko pitanje i trebao bi za to da snosi krivičnu odgovornost zbog neobavljanja svog posla. Znači, da je suspendovan i krivični zakon nadležnih za sve ovo što se dešava u ovom koritu reke Save. Osim što se nalazimo u koritu reke Save, sa druge strane nasipa i ovo sve je izvorište vode za piće Surčinsko polje. Znači, mi se nalazimo u zaštitnoj zoni izvorišta, sanitarnoj zaštiti zoni izvorišta, gde sad ni po tom osnovu, znači osim što smo u vodnom zemljištu reke Save, mi smo i u zaštitnoj zoni izvorišta, niko ne bi smeo da gradi ništa sem onog što je zakonom dozvoljeno. Međutim, ako pogledate ovu situaciju ovde, ove nasute površine koje su od najgoreg materijala nasute da bi objekti bili izdignuti iznad nivoa voda, vi vidite da tu ima niz prepreka koje su urađene u samom, znači, koritu reke, koje menjaju hidrauliku vode i automatski su dodatna opasnost za ugrožavanje nasipa. Evo, ovde nalazimo se na mestu na kome, kao što vi kažete, karakteristično je na koji se sve način krše zakoni i na koji se sve načine vlasnici vikendica snalaze. Možete li to da objasnite? To ne može da se objasni sem jednom reči. Znači, sve što vidite ovde i te vikendice i svi njihovi priključci su nelegalni. I ni po jednom osnovu ne mogu biti legalni. Znači, divlje su urađeni priključci na struju
izuzev ako im neko u elektrodistribuciji nije radio priključke za bespravno useljenje, jer elektrodistribucija se malo pa dosetila, svi kradu tu struju, pa onda oni nađu način da profitiraju, ali to nisu legalni priključci. Znači, nelegalni su priključci za vodu. Vodovod i kanalizacija ne može da im da uslove za priključne šahtove u koritu reke. Ono što je bitno, to je da, kao što vidite, ovde je sve nelegalno. Ni po jednom pravilniku, ni po jednom zakonu, sve što vidite u ovom savskom nasipu, osim prirodnog tla nasipa, je nelegalno. U Beogradu je očigledno sve moguće. Ograditi deo obale, znači priključiti se divlje na struju, priključiti se divlje na vodovod, izgraditi divlje objekte i apsolutno niko na to od nadležnih ne reaguje. Veoma je, oni kažu da svoje fekalne vode iz svojih septičkih jama na pravi način kanališu pa usmeravaju u Savu i da to Beograd i onako to ispušta. To nije tačno. Nije isto kada vi fekalne vode ispustite na 3 metra od obale i kada se one kanališu, pa se na određenom mestu ispuste u Dunav, dok se ne izgradi to čuveno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda koje ćemo jednoga dana doživeti. Jer, recimo, tamo je vodozahvat za fabriku vode Makiš, znači izvorište Makiško polje. Tu je fabrika vode Makiš koja uzima, to je jedina fabrika u Beogradu koja ne koristi podzemnu vodu, već iz živog toka reke Save tu vodu koristi. Znači, ugrožava se kvalitet vode reke Save. To sve ljudi misle da je u Beogradu veoma jednostavno i nisu svesni opasnosti šta znači ugroziti izvorište vode ili ugroziti kvalitet vode reke Save. Pazite, ako vi okrenete česmu, mislite to je jednostavno, ta voda dođe sama od sebe. Međutim, da bi se dobro istretirala voda za piće, da bi vi bezbedno bili po svim uslovima, postoji 12 inženjerskih struka koje učestvuju na jednom projektu. To nije mali broj. Mnogo znanja, mnogo umeća i mnogo iskustva i mnogo para. To su velike investicije da bi mi dozvolili da neko zbog svojih ličnih interesa to ugrozi. Koliko dugo postoji problem sa vikendicama? Koliko dugo su ove vikendice nelegalne? Koliko dugo se grade? Pa, problem sa vikendicama postoji drastično negde od 2007. 8. 9. drastično je gradnja se povećala. Posle 2012. nakon izgradnje vikendice bivšeg predsednika Tomislava Nikolića, još drastičnije se izgradnja povećala. Tako da sad imamo preko 300 nelegalnih vikendica, znači to je jedno malo naselje. Čak su i zakoni menjani u smislu da su sanitarne zone zaštite smanjene, da eventualno mogu kuće za odmor i sve, ali privremeno karaktera u drugoj zoni zaštite. Međutim, da li vi vidite ovde objekte koji su privremeno karaktera? To su objekti od čvrstog materijala, koji će ostati tu verovatno ukoliko zaista ova vlast ili bilo koja druga vlast ne počne da funkcioniše jednako za sve građane u ovom gradu. Kako komentarišete to što političare, iza koje bi bar trebalo da očekujemo da budu primer poštovanja zakona, neki političari, da se ogradim, ne poštuju te zakone? Pa to je najveći problem u Srbiji. Što zakonodavci, pre svega zakonodavci, a to su ministarstva, ne poštuju zakone koje su doneli, svoje sopstvene zakone. Jer ako se zakon poštuje, čak i ako nije idealan, još uvek je mnogo bolje nego ako se zakon ne poštuje. Po sadašnjem zakonu, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture bi trebalo da reaguje. Ministarstvo zaštite životne sredine bi trebalo da reaguje. Znači, postoje ministarstva koja bi u stvari trebalo da reaguju zato što se njihovi zakoni ne poštuju. To što
ako je cilj baviti se politikom da bi za svoj lični interes zadovoljio, ti ljudi onda smo ili su građani ili su oni na pogrešnom mestu. Naši interesi su potpuno različiti. Nama trebaju ljudi koji se bore za interese građana i za prosperitet, da li ovog grada ili nekog drugog grada, odnosno cele ove zemlje. Pre oko godinu i po dana saopšteno je da je do sada oko 30 nelegalnih objekata u koritu reke Save srušeno, a da su mnogi u proceduri legalizacije i da zbog toga ne mogu ti objekti da se sruše. Pa da, zato su u Savamali porušili sve redom ono što je bilo zaista u proceduri legalizacije zbog Beograda na vodi. Oni ne mogu da budu, oni mogu da podnesu zahtev za legalizaciju, ali taj zahtev treba da budu odbijeni. Ja sam to već vama i rekla, i taj ko ne odbije te zahteve, službeno lice, znači to je sekretar sekretarijata za legalizaciju, on treba da snosi odgovornost po krivičnom zakonu, jer izbegava da svoj posao obavlja i time nanosi štetu građanima Novog Beograda, odnosno građanima celog Beograda. Jer ovo reke su javno dobro, nisu ničije privatno vlasništvo. Znači, to je zapravo, oni ne mogu da ih legalizuju, to da kažu da su porušeni objekti, pa su porušili objekat na Pančiću, na vrhu nacionalnog parka Kopaonik. Njihova rešenja o rušenju, realizacija toga, to može da traje beskrajno. Znači, igramo se dobar, loš policajac do besvesti. Da bi se objekat porušio nezakonito izgrađen, nakon donošenja rešenja, mora da izađe milicija, policija i mora da izađe inspektor iz tog ministarstva građevinarstva zajedno. Oni nikad ne izlaze zajedno i beskrajno ne mogu da sruše objekte. To uopšte, a inače, zakon o legalizaciji je zapravo zakon o kršenju matičnog zakona o planiranju i izgradnji. Vi ste znači napravili zakon sa kojim je dozvoljeno da se nelegalno zida i onda ćete vi to naknadno legalizovati i mi trenutno u Beogradu imamo negde oko 3-3,5 miliona u Srbiji nelegalnih objekata. I sam proces legalizacije, odnosno taj postupak, traje predugo. Podnese se zahtev za legalizaciju kada reči o ovim vikendicama i ne odlučuje se. O tome praktično je status quo. Status quo, to je ono što njima zapravo i odgovara. Da bude status quo, jer taj bi zahtjevi trebali da budu odbijeni. Znači, oni ne mogu da dobiju ni dozvole za zauzeće obale od Srbija voda. Ne mogu da dobiju ni dozvolu od Ministarstva zaštite životne sredine. Ne mogu da dobiju ni od Srbija, od drugih institucija nadležnih dozvolu. Što znači da oni ne mogu da dobiju legalnu građevinsku dozvolu i ne mogu da nelegalni objekat legalizuju. I status quo je, znači, idealno rešenje. Mi smo podneli zahtev za legalizaciju i to stoji. I to stoji već godina. Znači, gradski sekretar sekretarijata za legalizaciju, Nemanja Stajić, je držao u svojoj fioci te zahteve za legalizaciju. Nije ih odbio. Po meni on treba krivično da odgovara. Šta je rešenje? Kako da se izađe iz tog kruga začarano? Pa rešenje je da se... rešenje je da institucije počnu da rade svoj posao. Rešenje je da se poštuju zakoni. Rešenje je da inspekcija počne da radi svoj posao. Znači, rešenje je da se odgovornost službena sprovede po svim osnovama i vrlo je jednostavno onda. A da ne pričamo o tome da je rešenje treba da podrazumeva direktno uključenje javnosti u planiranje ovoga grada. Otišli smo malo dalje od teme, ali sve je to povezano. Znači, mi... o tome kako će da se koristi ova obala, ne može to tek tako da se odluči.
Moraju te javne rasprave da daju prostor građanima. Moraju primedbe da se usvajaju. Ljudi hoće da dođu do reke. Oni to od splavova ne mogu. Evo, ovo je još jedan primjer divljanja samovolje i vlasnika splavova. Ako pogledate iza mene, vidjet ćete zapravo favele. Znači, to su svi mogući splavovi postavljeni nelegalno. Na ovom prostoru ih ima negde oko 500, od kojih samo njih 133 ima dozvolu da budu plovni objekti. To je samo jedna od dozvola koju treba da dobiju. Druga je dozvola za uzeću obale, pa imamo dozvolu za komercijalnu delatnost. Znači, sve to nema. O sanitarnim dozvolama i svim ostalim da ne pričamo, jer oni su zapravo nisu priključeni ni na kakvu infrastrukturu komunalnu. Ono što je najstrašnije u celoj priči, što postoji pravilnik za postavljanje tih splavova, koje niko ne poštuje. Ja ne kažem da je taj idealan pravilnik i da bi on zadovoljio zahteve Beograđana, jer Beograđani naravno kad šetaju, trče pored reke, hoće da vide reku. Oni ne žele da gledaju samo u splavove. Ali i takav pravilnik gde bismo imali tipizaciju tih objekata, znači kolika njihova može visina da bude, kolika udaljenost između dva splava može da bude, bi uveliko potpomogao da ova ovde slika koju gledamo izgleda mnogo drugačije i humanije. Ovde se praktično od splavova ne vidi reka. Ne, od splavova se apsolutno ne vidi reka. Vi gledate splavove, splavovi, sad imamo srećan period, pošto splavovi nisu radili, nažalost je tako. Mislim, srećan, nisu radili zbog korone, pa nemamo tu količinu smeća koja je u toj vodi. Inače, ta slika kada splavovi aktivno rade je drastično drugačija u negativnom smislu. Ugroženi su i reni bunari. Na koji način? Pa, ovo je recimo jedan od niza reni bunara i ugroženi su po više osnova. Ovo što mi vidimo gore je to samo bunarska kućica. Za one koji ne znaju, zapravo reni bunari, kompletna ta skupa oprema se nalazi duboko dole odakle se crpi ta podzemna voda. Ugroženi su jer oni su postali objekat u funkciji zadovoljenja potreba splavova koji su takođe nelegalno postavljeni, jer iz reni bunara oni uzimaju vodu. I iz reni bunara, priključeni su na vodu, znači buše reni bunare da bi došli do vode i priključuju se na struju. To je sve nelegalno? To je naravno sve nelegalno. To ne da je nelegalno, to je zakonom kažnjivo. A objekti sami, ovi splavovi, kao i oni objekti tamo što smo ih videli maločas, oni nelegalne vikendice, oni su apsolutno, to ću svaki put ponoviti, nelegalni objekti, jer je neko dozvolio da u ovom gradu, zbog svoje bahatosti i svoje drskosti, prisvoji deo reke i za sebe ostvari profit, tako. Ili za sebe, kao što je kod vikendica u pitanju, ostvari za sebe svoj ekskluzivni pogled i ima svoj ekskluzivni deo reke. U kojoj toj državi može da se desi? Ozbiljnoj. U kojoj državi gde država funkcioniše, mi možemo da dođemo u situaciju da neko na najbrutalniji način ugrozi pre svega zdravlje Beograđana zbog korišćenja ovih reni bunara za ono što im nije namena, a i samo urbano tkivo grada koje menja svoju fizionomiju. Svaki prolaznik može videti da su ovde kablovi za struju nelegalno priključeni. I to nikog ne interesuje. I to nikog ne interesuje i mene to ne čudi. Kako da vam kažem, nisu Beograđani ti koji su krivi. Znači, što bi neko razmišljao o tome
šta jedan Reni bunar radi? On plaća svoju vodu i on hoće da do njega dođe čista i zdrava voda. A neko je plaćen da zna da se ovde vrše nelegalni priključci? Apsolutno. A neko je plaćen ne samo da zna, da to ne dozvoli. Zašto bi sad neko kome nije to profesija trebao da izuči silna znanja da bi mogao uopšte da o toj temi diskutuje? Ovde se nalazi i šljunkara. Da li je njoj ovde mesto? Da li ona na neki način ugrožava nasip, a time i Novobeograđane? Ona ugrožava Novobeograđane i uopšte urbanistički i prostorno ugrožava strukturu ovoga grada. Znači, ovo je nekada bilo omiljeno kupalište Beograda, ako je ovo bilo omiljeno šetalište, ali mislim, mi sve pričamo o prošlosti. Tu su ljudi dovodili decu na plažu, znači to je... Ja ne kažem da treba ostati u vremenu nekom zapečaćen i ne pratiti trendove i ići napred. Ali koji su ovo trendovi, moram da pitam. Ono što je bitno, po zakonu o vodama u toj zoni zaštite mogu da budu objekti koji su sportsko-rekreativni, mogu da budu šljunkare. Međutim, znači, samo objekti koji su od javnog interesa. Evo, obišli smo Savski nasip, Savsko šetalište, videli sve te kritične tačke. Šta bi bilo na kraju neka vaša poruka, neki zaključak? Zaključak uvek isti na kraju i na početku. Za mene je Savski nasip ilustrativni primer suspenzije institucija, suspenzije zakona, a samim tim i države Srbije. Na njemu je privatni interes mnogo bitniji od javnog interesa i to se vidi drastično na svemu ovome što smo do sad videli. Građani moraju da se izbore za svoja prava u ovom gradu, moraju da dođu do mogućnosti da svoje reke koriste onako kako treba one da se koriste, a odgovorna vlast bi u tome trebala i da im pomogne. Pošto to nažalost nije slučaj i ovu problematiku imamo, nemamo samo u Beogradu, imamo u Sremskoj Mitrovici, imamo u Šapcu, bilo bi zaista divno da se napravi neka savska transverzala i da se gradovi koji izlaze na Savu povežu i da zajednički traže mogućnost da dođu do obala svojih reka. Znamo kako gradovi u svetu koriste, koji imaju reke, koriste te obale, kako ih uređuju, kako ih neguju. Pa obale su dragocenost. Beograd je zaista grad koji može da kaže da je sa tim obalama najbogatiji. Znači, Beograd je grad koji ima najlepši geoprostorni položaj od svih reka, od svih gradova sa dve moćne reke, gde bi dosledno, stručno i pažljivo planiranje moglo da napravi od tih obala jedan poseban dragulj i veliko na zadovoljstvo svojih sugrađana, a mogao bi, da ne budemo baš da smo potpuno rigidni kad je to u pitanju, mogao bi i da prihoduje, ali u meri u kojoj treba da prihoduje, tako što će pružati usluge svojim sugrađanima koji izlaze na te reke. A da i turisti imaju šta da vide, oni koji dolaze iz sveta. I turisti treba da imaju šta da vide, jer vi ako pogledate, ako se radi na Dunavu to pristanište za kruzere i kad vi pogledate koliko su naše obale povezane, ukoliko bi se te obale sredile, to bi stvarno bila jedna dragocenost i koja bi privlačila turiste. Ovako je to samo privatni interes pojedinaca zadovoljen, moram da kažem, privatni interes pojedinaca bliski vrhu vlasti, ove ili prethodne, ali nadam se ne i buduće i da ćemo konačno doći do svojih obala onako kako bi trebalo da dođemo.
Još jedan od dokaza da institucije ne rade svoj posao, o čemu je govorila naša sagovornica, jeste i oštećenje na Savskom nasipu nastalo zbog toga što su vlasnici splavova probili nasip cevima kako bi sproveli vodu do splavova. Pukotinu nasipu prijavili su građani krajem prošle godine, a inspekcija je naložila da to bude sanirano do 4. aprila ove godine. Ekipa Glasa javnosti je pre nešto više od mjesec dana snimila oštećenje, ali do danas slika je nepromenjena. Trava je umeđu vremenu prikrila pukotinu, ali je problem ostao, a verovatno se vremenom i povećao. U vezi sa problemima na Savskom nasipu, Glas javnosti se još tada pitanjima obratio na više adresa, ali odgovor stigao samo iz javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode. Naveli su između ostalog da Srbija vode nisu nadležne za kontrolu kretanja motornih vozila Savskim nasipom. Obratili smo se i opštini Novi Beograd sa molbom da neko od nadležnih govori o temama vezanim za Savski nasip. Međutim, u telefonskom razgovoru nam je rečeno da je, citiramo, stav opštine da ne daju izjave Glasu javnosti jer je ranije bio nekorektan i iznosio neistine. Tako je javnosti uskraćeno pravo na informaciju. I sada smo se povodom tema o kojima smo ovom prilikom govorili mailovima obratili raznim institucijama. Nadamo se da ćemo ovog puta odgovore dobiti. Za to vreme neki i dalje imaju tu privilegiju da se u nelegalno sagrađenom objektu bude s pogledom na reku i uživaju u svom parčetu Save koje su oteli od svih nas. Ili da nelegalno postavljenim splavovima također uzurpiraju reku koje bi trebalo da bude naše zajedničko bogatstvo. I jedni i drugi ugrožavaju nasip, našu životnu sredinu, a u krajnjoj liniji i živote ljudi. I to rade bez sankcija od strane nadležnih koji na taj način, hteli to ili ne, postaju svojevrsni saučesnici.